pa sam to da krene, znao sam će mi biti što. Dobro, dobro, znaju oni da lažeš, ziti da me pusti. Ni pokušaj bega uz pomoć hitnog poziva portparola ministru Mrkonjiću nije uspeo. Ipak probijen je još jedan njegov rok za objavljivanje konačne cene za most kod Beške. Ono što je konačno poznato je kako izgledao prvobitni ugovor. Na uporno višednevno insistiranje B92 Putevi Srbije na svom sajtu objavili su ugovor u kome piše da je ugovorena cena 2.883.918.000 dinara, odnosno oko 37 milijardi evra. Potpisom su dogovor overili direktorka Alpine Nevenka Sinđić, a u ime Puteva Srbije Branko Jocić. Oni su se saglasili da Putevi isplate Alpini tu ugovorenu sumu, a danas je razlika između stavova dve strane čak i 30 miliona evra. Ona je relativno velika, ali ja mislim da će Alpina, da je Alpina shvatila. Da ćemo se tu naći na jednoj cifri koja je realna i neće biti nekih velikih. U tom smislu nekih velikih nejasnoća. A zašto je onda ugovor potpisan na takvu malu cifru kada od početka bi... A to morate pitati prethodnu vladu. Ali nemojte sad opet da mi svađate sa mojim prethodnicima. Mrkonjić kaže i da nema svađe ni sa Alpinom, čiji predstavnici ne žele pred kamere, ali kažu da su njihove procene troškova više od 70 miliona evra. Troškovi jesu nešto viši, ali se svi svakako moraju opravdati i usaglasiti. Ugovorena cena bila je samo početna. Ponuda je data na osnovu informacija dobijenih u tom trenutku, a obaveza je bila ne samo izvođenje radova, nego i projektovanje, pa su se u tom procesu pojavili novi troškovi, jer nije rađeno po principu ključ u ruke. Sledeći sastanak sa Putevima Srbije zakazan je za narednu nedelju, a rešenje se očekuje do kraja februara. Za kraj ipak nešto drugačije obećanje ministra Mrkonjića i još jedan rok kada ćemo konačno znati cenu mosta kod Beške. Pa ja ću se čuditi možda čak i sutra. I onda odemo na ručak lepo, ne vidim da to bude sve u redu. Da se izvijemo.